Ćao, javljamo se sa Akademije Purity. Danas ćemo vam predstaviti tehniku komedo ekspresije na jednoj upaljenoj bubuljici koju možemo slobodno nazvati gnojnom cistom. Sada ćemo da krenemo sa tehnikom komedo ekspresije. Gospođo, da li ste spremni? Pa nisam, ali ja znam da mora. Mora, stvarno je jako upaljeno, što budete više sarađivali, prećemo da završimo, tako da počinjemo. Hoćete samo malo da sad, ako možete nježno kako... Pokušat ću. Čekaj, Boga, boli! Pa niste rekli da će toliko, molim vas, pa ne... Ja, Joj, boli me mnogo, pa molim vas! Joj, stanite, ne mogu, ako ne mogu, ovo mi previše boli. Ne mogu više. Pa ja ne znam, gospođo, morate da izdržite, inače ću morati da vas uputim hirurgu. Joj, nemojte, molim vas. Mislim... Nemojte, molim vas. Ali samo još jedan put više ne mogu, zaista. Ne mogu više. Boli me, molim vas! Prekinite, Ne mogu više! Ne mogu više, stvarno, morate molim vas! Morate da izdržite, stvarno, ovo je previše. Izvinite, previše, ne mogu, evo, boli me, ne mogu! Jako me boli! Nemojte, stanite, molim vas, gospođo, udahnite, smirite se. Opustite se, gospođo, smirite se, opustite se. Evo, još jedno i kraj, evo. Stanite. Ajde, udahnite, gospođo. Ovo stvarno previše boli. Još malo. Gnoj boli, izdržite. Stanite, čekajte što. Kad ste mogli da nosite ovo na sebi, ne mogu. Upaljeno, možete da izdržite. Zato što sam znala, rekli su mi da će da boli kad bude počet. Ne mogu, joj, ovo stvarno tako boli. Boli me, evo, ne mogu više. Ne mogu, stanite, molim vas, molim vas, stanite. Gotovo, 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 gotovo.